Udruženje Crnogoraca Subotice već neko vreme neguje humanitarnu saradnju sa perifernim odeljenjem škole Sečenj Ištvan sa Kelebije. Te su rešili da učenike obraduju i proslavom dana Svetog Save. Ovo su deca iz škole Sečenj Ištvan koje smo mi upoznali za novu godinu, odali smo im paketiće i samu akciju smo nazvali Velika srca malim srcima, jer tog momenta kad smo videli tu decu, oni su prirasli za naša srca. Znali smo da to neće biti posljednji put da smo s njega, nego naprotiv da ćemo se još češće gledati. Oni su danas došli na neki način da se zahvale nama, spremili su neki program, a i mi smo spremili jednu lepu tortu za njih i program naše drage balerine. Udruženje je ugostilo mališane i darovalo im sveske i olovke, a njihova učiteljica je odlučila da im se oduži tako što su učenici pripremili i otpevali nekoliko muzičkih numera. Ovo se održava prvi put, znači ovo je humanitarna akcija, odnosno nastava humanitarna akcija koje udruženje donira malu sitnicu, odnosno veliku za naše đake. Znači njihov pomoć mom odeljenju, prošli put je bilo u vidu poklona, novogodišnji poklon za decu, došli su sa Deda Mrazom, jako su se deca obradovala, a ovaj put slavimo Svetog Savu. Pa su dobili sveske, malo ćemo mi njima da otpevamo koju pesmicu, da im se zahvalimo na taj način, a poslužit će se sa tortama i balerine će da učestvuju iz plesne škole Rajčević, tako da, eto, mala prigoda povodom Svetog Savu. U okviru proslave Dana Svetog Save, deca su pogledali nekoliko baletskih tačaka u izvedbi baletske škole Rajčević. Thank you.